Da li prva preko 70 metara? Kakav hitac! Znali smo da može! Adriana Vilagoš! Peta serija! Pogodila je spravu tešku 500 grama kako treba! 70-10 novi svetski rekord! New World Youth Best for Vilagoš 70-10! For Bayer Mahanovic, Shirley, second hit, boys. 50 metra, druga grupa. Zlatna medalja je novi najbolji svetski rezultat u bacanju koplja 500 grama Adriana Vilagoš 70-10 metara. Prvi utisci. Sad sam jako srećna. Uvek sam imala san da prebacim sa 500 grama, sam kobim ovo 70 metara. I da, zbog toga sam došla ovde, da pred Kenije, da probam to i jako sam srećna da sam uspela. Nisam ni verovala kad je pisala u tom tablicu da je 70. Jako sam srećna. Reci mi, ovo je samo, znači, početak onoga što očekuješ u Keniji. Pretpostavljam da je za to tempirana forma. Pa onako, za te dva velika takmičenja je tempirana onako. Za evropsko je onda, nadam se da će u Keniji biti dobro. Ja ću se truditi i daći maksimalno od sebe i onda vidjet ćemo šta god bude. Na tom svjetskom prvenstvu čekate baš dobra i jaka konkurencija. Da li si spremna za to, da li se to motiviše da budeš još bolje? Pa, baš je jaka konkurencija, znači treba ću jako dobro da bacim ako želim nešto dobro da onako učinim. Pa da motivišem i da budem što bolja, pa nadamo se da će biti lepo. Da li ima neke pozitivne treme pred taj put, to takmičenje, i da li je ovaj rezultat nekako malo pao kamen srca zbog dobro rezultata? Da, možda da je malo samopouzdanje, da bi mogla i sa time dobro da bacim. Ali dobro, vidjet ćemo. Ništa, srećno na svjetskom prvenstvu, pa da padne i još jedan lični rekord i najbolji rezultat na svetu. Hvala vam.